Osim ovog ozbiljnog istorijskog poslovnog poduhvata koji, koji se vezuje za tvoje ime, za tvoju kompaniju, tvoja životna priča je izuzetno zanimljiva. Ja bih rekao, tvoja životna priča nekako prožima društvenu političku realnost našeg društva u poslednjih 20 godina. Ona s jedne strane podrazumeva jedan životni put koji je krenuo iz Niša 90-ih godina, završio si u Americi, doktorirao si tamo, pokrenuo si biznis, postigao si globalno poznati uspeh sa kompanijom Frame i sa tom čuvenom sada već akvizicijom, a sa druge strane takođe zadržao si neku dozu, slobodno možemo da kažemo, neke vrste savremenog patriotizma, dakle imaš osjećaj i želju da pomogneš svojoj zajednici, da omogućiš i nekim novim mladim ljudima da postignu neke slične uspehe. Međutim, ja bih volio ovaj razgovor da počnemo jednom zanimljivom istorijskom epizodom. Dakle, vraćamo se malo unazad. To je vreme kada si ti od studenta elektronskog fakulteta u Nišu i kao polaznik programa u Petnici preko noći postao čovek koji razgovara sa najmoćnijim liderom u zemlji, sa Slobodanom Miloševićem. Dan je 17. novembar 1996. Šta je počelo tada se dešava? Pa ja sam se tog dana, nedelja je bila, vratio iz Valjeva, odnosno iz Petnice, da bih glasao. I onda smo se, posle tog drugog kruga lokalnih izbora, 17. novembra 1996. nekako onako spontano skupili u Nišu na trgu koji se nalazi ispred škole Učitelj Tasa, i tu je bilo sedište, koliko se ja sećam, Demokratske stranke, koja je tad bila jedan od glavnih učesnika u koaliciji Zajedno. I čekali smo to, nije bilo interneta, nije bilo telefona, Twittera, Facebooka. Naravno, što se televizija tiče, sve televizije su bile pod striktnom kontrolom vlasti, u tom trenutku SPS-a Miloševića. Vreme je u stvari svega godinu dana po završetku rata u Bosni. Mislim, iz ove perspektive to je bilo pre 23 godine. Ja se i dalje jako dobro sećam, zato što je neki formativni period, kad sam ja imao 22 godine, vrlo si mlad, naivan, imaš neka velika očekivanja od života i u tom trenutku. I sećam se da su počeli da stižu rezultati sa biračkih mesta u Nišu. Je u tom trenutku bilo 70 nekih izbornih jedinica. Većinski sistem je bio, odnosno u drugi krug su ušli kandidati, uglavnom jedan iz SPS-a, jedan iz opozicije, i bila je glatka trka ko prvi do 36, što je 35, što je pola plus 1. I tako to počelo da stiže, i na početku je bilo, na primjer, ne znam, 15-10, 30-22, i kako se to približavalo nekoj brojci od 35 ili 6, svi smo mi bili jako zbunjeni, jer je to možda za 7-8 godina, koliko je Milošević bio na vlasti u tom trenutku, bio neki prvi trenutak kad se činilo da ono, neki taj oklop počinja puca. Sve u svemu, taj broj je došao do 42, koliko se ja sećam. I što je bilo najbolje od svega, svi ti zapisnici su bili potpisani od strane svih koji su bili posmatrači, znači nije bilo sad neka rekla kazala, nego jednostavno to stiglo. I ja se sećam tog nekog osjećaja, oduševljenja, slobode na kraju krajeva. To su i dalje bili samo lokalni izbori, ali eto, kao prvi put će neka promena da se desi. Mi smo sasvim spontano opet tih par stotina ljudi. Naravno, tu je bilo mladih ljudi i ljudi iz stranke, skupio se kogod je hteo da tu bude. I prošetili smo se kroz grad, jer je to bio onako nekako vikali, pobeda, pobeda. Ja sećam, možda sam da spavam, sutra ujutru se budim, mjesto, ono, kao na radiju ili televiziji, da čujem to je to, to se desilo, bile priče, pa i dalje se broji, ne znamo šta je bilo, tamo vamo, do tog popodneva je u gradu već počela da se skuplja opet neka masa ljudi, da bi već do sledećeg dana, utorak, priča bila na svim državnim medijima sasvim obrnuta. Bilo bi Milošević je, odnosno Mili Ilić, SPS, lokalni neki tad u Nišu, pobedio, iako smo mi crno na belo videli da se to nije desilo. I to je bio neki moj trenutak kada bez nešto mnogo razmišljanja sam ja rekao,
ako je ovo jedna stvar koju sam video svojim očima, mislim, nisam bio sam, tu su bili neki drugi ljudi, i ako je to neki osnovni zakon, zakon društva, da ako postoje izbori, da ako neko dobije više glasova, da on treba da bude pobednik, to je kao kad vam neko kaže zakon gravitacije, znaš, ono, pustio sam kliker da padne, a kliker ide na drugu stranu. Mislim, jednostavno, tlo ti se drma pod nogama i to je za mene u tom trenutku u mojoj glavi, ja sam onako poprilično inženjerski, da, racionalno, da, biznis možda orijentisan sad u zadnje vreme. To je bio taj trenutak, kao da vidiš kliker koji si pustio, umjesto da je dole, on ide na gore. Bilo je, znaš, ako sad ne podržiš zakon gravitacije, odnosno zakon glasanja, čemu propadite onda sve to?